Mama, donesi mi vodu. Pa rekao sam ti vodu. A večera? Ali donesi mi prije toga vodu. Nije valjda ugasio komp. Hajde. Yes. Ovo sam dobio Minions.
nema. Da ga rodi. Marš! Ajde me prekini da mi prijaviš. Pozdrav mi probio kada sam došla, ne mogu da se pobegne od tebe. Šta je ovo, Bože? Ne znam čime sam se spušila. Ali nemoj na kraju tu dole skači. Da se luda. Neko dvoje dole se bebu vozi u kolicima, kod ove babice i ova. A beba je da se, ne možda ima 6 mjeseci, odlici najbolje. Dobar dan, da li pušite uši? Evo kao, pa pušimo ono ovako. Da, puše uši. Ne mogu da može biti simetrično. Sve se pogledala. Pa dobro, kao vidjet ćemo negdje drugo. Ja ono, znači, stala i jo, kako bi je ja prijavila. Puši uši. Ne, nego gledam da. Reci mi, šta te napišem, Staša Đuli? Bojim se ako im ova gleda poruke, da im napišem da li ćete možda biti sutra ujutro, ako možete da izađete, htjela sam nešto nastavno. Šta da im napišem, ne znam ja. A? Pa dobro, reci mi, šta da ti? Sama pisali ste sutra ujutro otići. Da, ne mogu tamo kod zima da ih dajem, da vide pa da vide Kenije.